Каково? У земји је све мање магнезија. Али не, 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 не. Нећемо данас говорити о томе. Говоримо о великим епохалним открићима данашњице. Данас ћемо да видимо како је настала Кока-кола. Е, слушај, сине. Кажи, тата. Сад ћу нешто да те научим. Нешто што је врло важно у наша породица и што је мене мој тата научио, а њега је његов тата научио. Што се преносило од кољена на тате и синове. Тачно, тачно, добро си рекао. Сад ћу да те научим како се прави права боза. Боза? Да. Покажи. Права боза, па ћеш ти фино мене да научиш да ми будеш добар, знаш. Видиш, за права боза најважније је да имаш добра карамеља. Карамеља? Да. Ево, видиш, овде имаш неколико врста карамеља. Која треба, тата? Мораш пажљиво да одредиш која је карамеља најбоља за боза. Ево, ова је одлична. Одлична карамеља. Затим, мораш да узмеш мало вода. Ајде, донеси вода. Да, вода донеси. Вода донеси вода. Вода донесем. Ајде. Да, мало узмеш. Тако, одлично. Узмеш една чаша. Узмеш една чаша и ставиш у њу ту карамеља, знаш? Ставиш ту карамеља и онда узмеш вода, знаш? Кака је ово вода, бе? Киселја вода, тата. Ма кака киселја вода, бе? Па јас сам ти рекао обична вода да ми дадеш. Нема обична вода. Ма не може киселја вода, човече. А не знам да пробам од киселја вода. Ма како ќе да пробам, па ти... Ја радим 200 година, па нисам ја будала, бре. Нема вода. Како сад? Како сад да радим са киселја вода? Па пробај са киселја вода. Сад ќе да урадим са киселја вода, али тој задњи пут да знаш. Добро. Киселја вода, тешка вода. Па да, ево, видиш, ништа нисам сад да напам. Па шта је то сад? Ја сам пропастио. Па мота нешто... Па упропастио сам сад. Да пробам ја сад. Ма шта да пробаш, то је отров. Па није отров. Ма отров, немој да ме учиш. Тада. Шта је? Па то је Кока-кола. Кока-кола? Кока-кола. Дајде пробам. Да пробам. Кока-кола. Јааааа! Па то је јединствен озеђај.